Doktor Sveznalić. Bio jednom jedan siromašan seljak po imenu Rak. Jednog dana rešio je da odnese tovar drva u grad kako bi ga prodao lekaru. Doktor je baš u tom trenutku ručao, a seljak je, dok je primao novac, video kako lekar lepo jede i pije. Srce mu je zadrhtalo od želje i on bi voleo da bude lekar. Stajao je tako neko vreme, a onda pitao: mogu li i ja da postanem lekar? Naravno, odgovori doktor. I to vrlo lako. A šta treba da radim? Doktor mu reče: prvo, kupi bukvar sa petlom na koricama, drugo, prodaj kola i svoja 2 vola, pa za te pare kupi lepo odelo i sve što ti treba da izgledaš kao doktor, i treće, napravi natpis na kome piše: ja sam doktor Sveznalić. Zakači ga iznad vrata i vi gotovo. Seljak posluša. Ubrzo, svi su ga znali kao doktora Sveznalića. Jednog dana, bogatom gospodinu neko ukrade novac. Čuo je da u selu postoji doktor koji sve zna, pa ga potraži. Jeste li vi doktor Sveznalić? Jesam, odgovori seljak. Onda idite sa mnom i pronađite mi novac. Dobro, reče seljak, ali moja žena Greta mora da pođe sa mnom. Gospodin pristade i svi zajedno krenuše. Kad su stigli, sto je već bio postavljen. Gospodin ih pozva da prvo ručaju. Dok su jeli, prvi sluga donese činiju s hranom. Seljak šapnu ženi: Greta, ovo je prvi. Sluga se uplaši, pomisli da ga je doktor prozreo, brzo izađe i upozori ostale. Drugi sluga uđe, a seljak opet reče: Greta, ovo je drugi, i on se uplaši. Kad i treći uđe, seljak opet reče: Greta, ovo je treći. Svi su bili u strahu. Na kraju, četvrti sluga donese činiju sa poklopcem, a u njoj su bili rakovi. Gospodin reče: ako si pravi doktor, kaži mi šta je u činiji. Seljak pogleda činiju, pa tiho reče: ah, jadni sam rak. Gospodin pomisli da je pogodio vi i poverova da doktor stvarno sve zna. U tom trenutku, jedan od sluga namignu seljaku da izađe. Napolju su mu sluge priznale da su one ukrale novac. Molila su ga da ih ne oda i ponudila su mu novac i nagradu. Seljak pristade, vratio se unutra i rekao: gospodine, moram da proverim u knjizi. U tom trenutku, peti sluga se sakrio u peć kako bi čuo zna li doktor još nešto. Seljak je listao bukvar, tražeći petla na korici, pa reče: mora da je unutra. Izađi, sluga izleti iz peći, sav preplašen, i viknu: ovaj čovjek sve zna. Gospodin je bio oduševljen. Seljak mu pokaže gdje je novac, a da nikoga nije odao, dobije i nagradu od gospodina i od sluga. I od tada svi ga zvali doktor Sveznalić. Kraj priče.